Taštin rođendan je za nekoliko dana i zet razmišlja šta da joj pokloni. Misli i odluči da joj kupi grobno mesto. Vole ljudi da se to reši za života. Tašta presrećna, skinuo je zet veliku brigu i veliki trošak. Sada ne mora da misli na tako veliku stavku. Prođe godinu dana, dođe taštin sljedeći rođendan i ona sva u iščekivanju da će dobiti od zeta neki veliki poklon. Već je zet pokazao da je darežljiv. Ali i ništa. Razočarana tašta, dobro bre zete, prošle godine si mi poklonio grobno mesto, a ove godine uopšte nema poklona. Zet nezainteresovano, pa nisi ni prošlogodišnji upotrebila. Wow! Wow! Tašta imala 3 ćerke i 3 zeta. Htela je da testira zetove koliko je vole i smisli način kako to da izvede. Kada je došao prvi zet, skoči tašta u bunar, a zet skoči za njom i spasi je. Kad je zet ujutru ustao, ispred kuće je stajao golf sa mašnom na kojoj je pisalo "Hvala, tašta". Došao drugi zet, tašta ponovi, a i zet ispred kuće nadjem sa mašnom sa tekstom "Hvala, tašta". Treći zet se predugo premišljao i tašta se udavila. Kada je ujutru ustao, ispred kuće je stajao Mercedes sa mašnom na kojoj je pisalo "Hvala, tast". Wow! Wow! Došla tašta kod zeta Bosanca koji živi na 8. spratu. Pričaju oni i pričaju, kad odjednom počne zemljotres. Bosanac odmah dohvati taštu i baci je kroz prozor, a tast će: "Pa šta to uradi? Bolan, nek bar ona ostane živa ako se nama nešto desi." Wow! Wow! Baca čovek ženu sa balkona veoma ljut. Batrga se žena, čvrsto se drži za ogradu i nekako uspeva da se održi. Čovek se još više ljut, doseti da je lupa čekićem po prstima da pusti ogradu i padne. Najde komšija, vidi groznu scenu i povika: "Pobogu čoveče, jesi li poludeo? Zašto udaraš ženu po rukama, zar hoćeš da padne?" "Nije mi to žena, to je moja tašta." "Au, jebote, al se dobro drži." Wow! Wow! Kuca neko na taština vrata i to je naravno njen zet. Snužden, plačljiv sa gomilom kofera i kesa u rukama. Snuždeno upita taštu: "Da li mogu da udijem?" "Zašto da udješ?" "Pa, da se uselim kod vas." "Zar nema gde drugde da odeš?" "Uostalom, kaži razlog šta se dogodilo." "Posvađao sam se sa vašom ćerkom." "I?" "Pa, rekla mi je idi do djavola i ja došao."